Sad. E pa, dobroveče, evo nalazimo se ovde večeras u Kulturnom centru Vlade Divljani, tu jako lepim povodom da se prisetimo velikih umetnika Usnije Redžepove i Tozovca. Vi vodite danas program, tako da, kakve su neke osjećanja pred početak svega ovoga? Zaista divna i ponosan sam i zahvala sam i organizatorima što su me se setili. Na kraju krajeva sa ovim legendarnim pevačima prošao sam 100.000 km radeći što humanitarne koncerte, pesmu za lek, što mnogo hit parada za produkciju gramatorskih ploča Radio Televizije Srbije. Sa Usnijom i njenim mužem Šeratom sam baš bio dobar drug i Usnija je to umela da kaže, u to doba mi naravno odmah negde zbrišemo sa strane i kaže, moj Šele odmah nađi drug, pokazuje ovako da smo otišli na po jednu. Toza je bio isto božanstvo, znači jedan šmeker sa pokrićem i bilo je čast i zadovoljstvo poznavati ih i njega i Cuneta i mnoge druge kojima ćemo tek odati omaž. Ja sam inače vrlo nostalgičan, kad to kažem, ne mislim na neku bivšu zemlju, svako ima pravo da živi gde želi da živi, ali sam nostalgičan i emotivan kada su ti stari asovi u pitanju. I malo čas sam evo skinuo majicu, presukao sam se na koje je Đorđe Marjanović, koja je svakako najveća muzička zvezda od svih vremena, ali podjednako volim i Mikija i zaista volim, drago mi je da makar malo mogu da doprinesem time što ću pominjati evo imena Usnije i Tozovca i onih drugih koji ćemo se sećati drugom prilikom, zaista mi je drago da sam deo ovog jednog spektakla. Sračivali ste sa mnogim zvezdama i moram da spitam zašto ste se povukli? Ja sam radio u Beogradu urednik i dalje i dobio sam i zlati mikrofon 2016. Nemam nekog pravog odgovora zašto nisam na televiziji. Imao sam težak udes 1991. godine u jeku popularnosti kada sam radio emisije gde je bilo 5 miliona gledalaca, ali tada je bilo samo nekoliko kanala i ko zna zašto je to dobro, negde to Bog vidi. Poginuli su svi osim mene, ja sam ležao 6,5 meseci, nepokretno potpuno. I ako je nešto lepo, evo mene ovde sada, pa sad možda nisam u žiži više, ali radim ono što volim i tu sam. Nažalost, svi su poginuli, ostali u kolima. Što se tiče kući u kojoj radim, to je RTS, ja jako volim svoj radio, obožavam ga, tamo sam i počeo. Ali moram iskreno da priznam da 20 godina me niko nije zvao iz televizijskog dela moje kuće iz Takovske. Sigurno 20 godina ima da me niko nije zvao, a po ugovoru o radu ne smem da radim iz jednu drugu televiziju. I to je moj odgovor, zašto mene nema na mali da krenu. Dobro, vam fali nekada ta kamera, studio, scena? Mnogo više volim radio, definitivno ima tu divnu atmosferu, intimnu i ljudi jako vole da dođu kod nas i radim tu emisiju koja je konačno stara 64 godine, ja je radim 18, radim sport i razvrnode. Pa volio bih, da, hvala mi festivali, ti dobri festivali. Sad ću vrlo ovako neskromno da kažem da stvarno nisam video čovjeka koji to ume bolje da radi nego ja, jer jednostavno sam rastao sa tim pevačima uz njihove pesme i nekako stvarao mnoge tih festivala, pa nedostaje mi, ali dobro, mislim da će se još uvijek neko setiti, možda i po slovu je da smo tu i da još i vratno imamo još nešto da kažemo, pa uključujući i mene. Hvala vam puno i uživat ćemo večeras. Zahvaljujem i vama i stvarno se radujem da ste na pravi način nastavili sve ono što smo radili ja i neki stariji ljudi pre mene. Dakle, uvek treba učiti. Ja sam ceo život učio, još uvek učim od nekih ljudi koji su mnogo više od mene imali iskustva i život i učenje, pa i novinarstvo. I hvala vama što nastavljate na pravi način. Hvala vama.